ovom momentu je izuzetno važno da država pokaže solidarnost sa ostatkom društva. Nije lako u privatnom sektoru i to je razlog više i da državni aparat napravi dodatni napor, smanji sopstveni obim da bi bio manji teret za naše građane i za našu privredu. Ali ne bi trebalo da ovo pitanje racionalizacije bude nešto što ostane na nivou državne uprave i lokalne samouprave. Jer to zapravo predstavlja samo 6% ukupnog broja zaposlenih, onih ljudi koji dobiju novac od budžeta.